Many bruises are trimester to the radio a man. To na koni radio za ceo život. Nina, je li bubica na krevetu? Bubica na krevetu, jeste. Vidi Adriana, doktor. I vera mi da ja to poštujem. I cenim. I zahvala sam ti na tome. To možda je ovo. To možda sad ne mogu ovdje da ti dokažem, ali... Vidjet ćeš kroz žir, kad budemo ozni, ono izaš i to budi bilizano, vidjet ćeš kako ćeš živo da imaš sa to. Znam, ali ja kako se neko ponče od prana mene, ja njemu želim da uzeti. Nosiš se dobro. Meni ne smrdi. Sada ponašam vašu prošlo. Jer ja tebe ne poštujem. Ispravo mi sve red. Ja li? Jer ja radim nešto pogrešno. Ti nije lepo sa mnom. Te ja maltretiram jer psihički da te ja činim negativnim, agresivnim, nervoznim. Sve trešiš sebi na mene. Reci mi ako nešto ne valja kod mene, ja ću kod tebe to da promenim. Ovdje. A ne, to mi je u bubuljica. Ovdje. Ovo. I koji su nas podržavaju, vole, čekaju i bili oni da mode i... Podržali nas i rekli nam kako treba da se ponašamo i mi... Ništa kod nam ništa to nije ni desilo. Sve je gore i gore. Tvoja mama može zbog toga mene da osudi. Može. Pa može. Ali mama moja i nemoj da očeva da osudi. Stalno to radim, stalno se izvinjam, stalno neću više, svaki put isto uradim. Ko je poen, pa ko što mi? Poen je to što ja drvim kurac, što možem. Pa džab, verujem, znam sebe. Džabe. Ne razi što ti kaži, koji ti skrati, sad ja ti ne razi. Tebi mogu sad da kažem važi, ja ću sutra pa se zarem i opet ću isto to uradim. Jer u tom trenutku ne radiš. Šta je to mogu? Ajde, već šta ti sam od sebe rekao? Ništa. Ušlo u glavu, da bi ti bila bolja prema
Šta smo sve prošli? Šta ti misliš? Šta misliš ti ovako? Ono, pozdajte šta misliš. Ja mislim da želiš sam se da se nekad nečega plašiš. Plaši se sama sebe, ti skoro tako. Čemu? Što sam debil. Dobro, i? Retardirani retard. Retard, ovo, kreter. Napolje bi imam razvoja, tako da se ponoš. Što ovdje imaš? Pa zato što mrzim sve oko sebe. Dobri, ja vas mi. Što se tebi se trkava tebe sad? Pa ne, ali je toko. Ali sam mi... Pomisli da možeš nešto da izmiješ, nešto mnogo vredno. Ti možeš da poričaš kogu god hoćeš, ali ti ovu našu situaciju da izmiješ da ozor poviš. Kad mi vas tako u glavi, kao to, piši da ti... Ne postoji sigurno, opet ćemo se mi vidjeti. Sjetit ćemo se mi u pomiriti što god se dogodi i kako se ti ponašaš. Zato se ti tako opustiš. Skreni se tako. Retard. To je stvarno više. Nije tu što nikad nisam imala sreću u ljubavi.